Pa evo, osma sednica Skupštine grada Beograda, godinu dana skoro od konstituisanja, isti neki aršini se ponavljaju iz sednice u sednicu, opet smo dobili objavljen materijal koji je u tonovima knjiškim, gde imamo na svakoj sednici od 30 do 50 tačaka dnevnog reda, te tačke dnevnog reda su onda u još nekim potačkama, tako da uglavnom na svakoj skupštini glasamo između 50 do 100 raznih dokumenata, planova i odluka. Na ovoj skupštini sad imamo 10 tačaka dnevnog reda koji se tiču planova u gradu Beogradu, koje mi danas trebamo da usvojimo. Radna tela i saveti skupštine na kome insistiramo već unazad od kad se formirala skupština da moraju da preuzmu svoju ulogu u radu skupštine i da zauzmu mesto u radu ove skupštine na osnovu nadležnosti koje su im date u zakonu i u propisima koje regulišu rad skupštine. Ta radna tela još uvek nisu počela da rade, pa tako Savet za urbanizam koji je trebao da na svom sastanku razgovara i da tumači sve ove planove koje mi danas trebamo da dobijemo i o kojima ćemo danas glasati, taj Savet za urbanizam nije održan. Mi nećemo dobiti mišljenje struke grada Beograda. Uglavnom, o svim ovim planovima su razgovarali političari, stručnjaci nisu, jer smo mi njih kandidovali u te savete da nam pomognu u našem radu. To je jedan od saveta koji se ne sastaje i nije se sastao do dan danas, a mi ćemo danas ovde raspravljati i pričati o tim planovima i oni će verovatno biti usvojeni bez mišljenja struke. Tu imate i plan koji se tiče metroa. Mi kao odbornička grupa i u našoj kampanji koju smo imali za ove prošle izbore nismo protiv metroa, ali smo i tekako protiv toga da ljudi sa arhitektonskog, sa saobraćajnog i sa građevinskog fakulteta ne uzmu učešće u izgradnji tog projekta koji je u poslednjih 100 godina najveći za grad Beograd. Mi prosto ne shvatamo kako možemo da realizujemo projekat izgradnje metroa, a da ljude koji su školovali ceo život i koji su spremali da u takvom nekom projektu učestvujemo, ne uključimo u rad u realizaciji tog projekta. To sve govori da je politika uzela primat nad strukom i da politički sistem o kome smo takođe pričali ne funkcioniše i nije dobar u našoj državi, a to smo videli i kroz primer pre jedno 5-6 dana kada su naše kolege iz Srpske napredne stranke i njihove odborničke grupe najavile da će dobiti nove članove njihove odborničke grupe ovde u gradu Beogradu. To su takozvani u narodu prepoznatljivi odbornici ili poslanici, u ovom slučaju su to odbornici koje mi nazivamo preletačima. To su ljudi koji su izabrani na jednoj listi, pa su se onda setili kad su izabrani i kad su postali odbornici, setili su se da ne podržavaju više tu politiku i onda prelete u neku drugu odborničku grupu. U ovom slučaju to je Srpska napredna stranka i to će se danas desiti na ovoj sednici. A onda vam izađe predsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke koji to predstavlja kao veliko dostignuće u našem političkom životu. Mi smo negde rekli skoro da je nas sramota što se takve stvari dešavaju, ali nemamo, kako da vam kažem, ono kažu ono čega se pametan stidi, pojedinci se time ponose. Mi vidimo to kao jedan defekt političkog sistema, vidimo to kao jednu političku nemoralnost, vidimo to kao jednu pojavu koja mora da se promeni i sugerišemo našim kolegama iz Srpske napredne stranke, tim ljudima koji sede tamo, da takve stvari ne rade, da ne kradu glasove drugih političkih lista, jer to prosto nije ni lepo, ni vaspitano, ni politički normalno. Takođe, šta bih hteo da vam kažem danas ovde, mislim da je interesantno da to treba spomenuti pored svih ovih tačaka o kojima ćemo raspravljati na sednici Skupštine, to je raskid ugovora sa Kent Kartom. Bus Plus i grad Beograd su imali taj ugovor koji je sklopljen na osnovu javno-privatnog partnerstva. Taj raskid ugovora, ako ste ga gledali, on sam po sebi nije sporan. Niko od strana koje su potpisale ugovor nema nikakve teškoće da ga raskine, to jest neće imati nikakve penale, pa se sporazumno se ugovor raskida, ali ono što je interesantno, u članu 2 tog ugovora piše da će Bus Plus ili Kent Kart firma, konzorcijum te tri firme, da će nastaviti da obavlja poslove do onog trenutka, koji obavlja i sada, do onog trenutka dok
javno komunalno preduzeće za naplatu karata u gradu Beogradu ne bude izabralo novo privredno društvo, to jest novog partnera grada Beograda na javnoj nabavci za obavljanje istog posla. Sad se postavlja pitanje, mi raskidamo ugovor koji smo potpisali na osnovu neke procedure i konkursa i došli smo do njega kao javno-privatno partnerstvo, a onda javno preduzeće u jednom postupku javne nabavke će opet izabere nekog partnera grada Beograda koji će da nastavi da radi te usluge za grad Beograd. Mi kad smo ovde formirali ovo javno preduzeće, bar smo mi iz odborničke grupe mislili i pohvalili smo to kao jednu dobru stvar, da će se to javno preduzeće baviti naplatom karata, znači da će ono biti pravni subjekt koji će organizovati kroz svoj menadžment, kroz ljude koje će zaposliti, organizovati kontrolu i naplatu karata. Sad iz ovog raskida ugovora mi vidimo da to izgleda nije tako, nego da će oni kroz javnu nabavku, koju će raspisati u nekom narednom periodu, opet izabrati neku firmu koja će da radi taj posao za grad Beograd. To je jedna neverovatna manipulacija, ja prosto nisam mogao da verujem kad sam čitao te dokumente, očekujem neko objašnjenje od gradonačelnika i od funkcionera koji će danas ovde sedeti i mislimo da je to, iako smo imali neku nadu da će taj javni prevoz možda zaživeti malo bolje i da će funkcionisati bolje u gradu, dešavaju se neke stvari koje su konkretne kroz sve ove odluke za koje mislimo da uopšte neće pomoći da javni prevoz bolje funkcioniše i da naplata karata, to je punjenje budžeta u ovom slučaju, bude bolje. Sve su to stvari zbog kojih mislimo da ova vlast ne zaslužuje našu podršku i mi danas nećemo podržati sve ove odluke o kojima ovde pričamo i mislimo da ako se ne promeni politika, a očigledno se ne može promeniti politika jer je gradonačelnika kandidovala ista politika koja je već 10 godina u gradu, očigledno je da i kroz vreme vidimo, iako smo mislili da možda postoji neka šansa da se nešto promeni u rukovođenju grada, očigledno da se to ne dešava i da je sve ostalo isto kao što je bilo i u prethodnih 10 godina. Hvala.